Poštovni gledoci, pratite hroniku 50. jubilarnog Fedresa u Malom Crniću. Mi smo prethodne večeri zajedno sa publikom uživali u fantastičnoj predstavi Kaskader koje je izvelo amatersko pozorište Centra za kulturu Dragan Kecman iz Kučeva. Pogledajmo deo predstave. Bam! Čitu da

Tekst za predstavu napisao je Bratislav Petković, a adaptaciju i režiju potpisao je Ivan Dragojlović. Nagradu publike za glumačko ostvarenje zasluženo je dobio Dejan Marković za ulogu Šejna. Nakon odigrane predstave razgovarali smo sa Dejanom. Moje skromno mišljenje kao nekoga ko, ko se ne bavi glumom, da je predstava fantastična, jako veliki ansambl, jako zahtevan tekst, a ovo je prva predstava koju je vaše pozorište iz Kučeva pripremilo svaka čast. I opet moje skromno mišljenje, i ako me niko ništa nije pitao, da je nagrada otišla u prave ruke. Kakvi su utisci, Dene? Uh, utisci su fenomenalni, užasno je uzbudljivo igrati uh, posle toliko godina, jer kao što je u najavi naše predstave rečeno skoro pune dve decenije kako od naše kučevačko pozorište koje nekada važilo za jedno od ozbiljnijih pozorišta prestalo da radi. Silom prilika ljudi su otišli na sve strane, različili se iz male sredine na celom svetu. Ja sam jedan od redkih koji je ostao, tako da nekoliko godina nisam bio aktivan, pa sam posle postao lutajući glumac Trubadur. Igrao sam za pozorišta koja su me htela, koja su kao prepoznala da od mene možda da bude nekog materijala, da mogu da budem odkoristi, tako da sam igrao i za Rabrovsko pozorište i za Gradištansko pozorište više godina. Ali zadnjih pet godina nisam igrao i posle više pokušaja da reaktiviramo Kučevačko pozorište konačno smo to uspeli prošle godine. Nažalost odužila se sama priprema ove predstave zbog jako nam poznatih okolnosti, ali smo uspeli da u junu mesecu iznesemo tu premijeru posle skoro 20 godina i uh, ovo je tek treće izvođenje. Garantujem da ćemo biti bolji svakog narednog puta, zato nemojte da budete strogi prema nama. I uh, jako sam zadovoljan obzirom da uh, glumačkog iskustva imamo samo režiser Ivan Dragojlović i ja, od ovolikog ansambla, ostali su svi debitanti, ali smo se tako lepo uklopili, ima tu ljudi, devojaka od 15-16 godina, tu sam ja od 53 godine, 4 i tako da, eto, drago mi je, drago mi je, drago mi je da smo uspeli, da smo uzneli tu stvaru. Predstavljaj kako sam ja shvatila govori o tebi uh, liku koji je u nekim zrelim godinama i klincima koji ga okružuju i koji na brzi i lak način žele da dođu do do keša, do love, a ti u stvari živiš neki drugi život. Pa ja sam uh, malo drugačije protumačio taj tekst. Ja sam ga odmah nazvao uh, žal za mladost, bukvalno. Jer ja i dalje živim u onom vremenu kada sam bio neko i nešto kada je postojala veća e, kinematografija, kada su se radile e, koprodukcije, snimanja, seti se, bitke na neretvi, pa ne znam nija šta, šta se sve tu radilo. Bili smo traženi kao kaskaderi, a da sam tad imao 20 -ta godina, sad imam 50 i nešto. Ali i dalje živim u tom vremenu, a sve manje ima potrebe za mnom, a sve sam ja u slabijoj moći i tako da pažnje na koju sam naviko, tokom godina trudim se da održavam, pa pričam svakome ko hoće da me sluša. To je to, bukvalno, žal za mladost. Gde je Kaskader dalje puto, imali nekih dogovora već gde ćete gostovati? Ima. Ovaj, Bili smo selektovani za festival Štapi kanap u Velikom gradištu, koji je, nažalost, zbog okolnosti morao da bude odložen, neko vreme. Dobili smo danas mail da će se taj festival održati početkom novembra i zamoljeni smo da potvrdimo naše prizvostvo na tom festivalu, tako da nadam se za već par nedelja ćemo ponovo igrati u nekom meni dragoj sredini u kojoj sam igrao šest godina. Markoviću je nagradu kao goste žirija uručila Milena Vasić koja je odvojila vreme da govori za našu televiziju. i da čujemo ispred žirija koga ste vi večeras predstavili i uručili nagradu kakvi su vaši utisci nakon predstave koja je jako dugo traje koja je jako zahtevna ansambl je mnogo veliki ovo je pozorište iz Kučeva koje je amatersko pozorište i ovim je prva predstava. Kakvi su vaši utisci o samoj predstavi, o glomcima koji su to igrali i o samom festivalu koji živi već 50 godina? Da, pa evo, već sam to rekla i vama da ponovim. Znači, velika je čas biti na ovom festivalu jer eh, tradicija je nešto što pokazuje njegov značaj i, i eh, njegovu vrednost i nadam se da će još dugo, dugo živeti. E, vrlo je bitan i za ovaj kraj, uopšte i za regiona Izvaca celu Srbiju, mislim da, da prosto postoji takav festival. Iznenađena sam ja i prvom predstavom koje sam gledala, to su bila glumački studio, E, vrlo sam bila ovako e, prijatno iznenađena i baš sam se zabavila bili su jako šarmantni i duhoviti a ovo ovaj, je zaista zahtevan tekst i svaka čast e, glumcu koji je dobio večeras nagradu kao što sam već rekla e, ova vrsta posvećenosti angažovanja i ljubavi prema teatru nekako i nas e, podsete zašto se bavimo ovim poslom i i bila je eto opet kažem i čast i zadovoljstvo da sam Javno ste običali da ćete ponovo doći da, u malocenicu. Da, sens... da, da, ja e, promovišem jedan novi spo, sport e, koji je krenuo krupnim koracima ka Srbiji, to je sup pedaling, to je daska e, koja se vozi i m, otkrivam jezera i reke, odnosno vode uopšte po Srbiji. E, već je snimljena jedna epizoda o ovčarsko-kablatskoj klisuri, sledeći će biti definitivno nešto što je vezano za Golubac i naravno za prvenstveno ovaj kraj Zavsko jezero, znači teritoriju koja obilje, ima prirode, lepota, ali naravno i nekih legendi i važnih stvari koje ljudi moraju da znaju. Ostalo je još malo do proglašenja najboljeg ansambla na 50. jubilarnom Fedrasu u Malom Crniću. Zato dođite da zajedno uživamo na ovom kulturnom festivalu.